Miloše. Glupe su fore. Ajde, Miloše, Zorane, ajde javite mi se, molim vas. Molim. Halo? Da. Slušaj, hoćete da pogađate ko nam je došao ili hoćete odmah da vidite? A vi će ga Crnogorka, hoće da pogađamo? Jeste dživeri! Gde si Makedonče? Šta radiš Makedonče? Si došla sa avionče? Sa Boeingče? Sa Boeingče 747-če? Slušajte, nas nemamo puno vremena, nas dvije moramo da žurimo, da sve to organizujemo. Imamo plan, sad treba nam realizacija. Ajde, čekaj rulet, ajde. Ovako, znači večeras u mom stanu pravimo žurku, Jovani, trash žurku, gdje će se muškarci oblačiti kao žene, a žene kao muškarci. To je genijalna ideja, ja nikad nisam čuo da je neko uradio tako nešto. Reci mi samo, znači to, ko je Jovani? A ona tvoja, sjećaš da si imao sestru? A to je pastorka, ali nema veze, dobro. Ona što puni 18 godina, večeras. Godina u julu. Znam sve. Ja ću da nabavim sve igračke. Tako je, ja ću piće u stan, a vi... Originalno. Samo vi pozovite ljudi, zato što mi ne znamo dosta ljudi. Stan, jeste li sami smislili to? Ste skinuli s interneta. Ne, ja sam to sanjala. Alo, budalice moje pijene, slušajte me, molim vas, to ona neće u životu prihvati, brate, ona ima se povuče odmah neki ćošak tamo i da gricka nokta. Curce, Curce, dolazi Edin dolazi. Edin. Super, ko je Edin? To je njen najlepši poklon za rođendan frajer koji se bezuspešno, od kad je ameba bio pali na njegu. Edinče, momče. Jesmo se dogovorili? Šta? Ko je to? Evo, sad ćemo Zoka i ja za kraj, samo da vam pošaljemo jedan poljubac. Bljak, belji. Ajmo pre, injekcija u dupe. Pusa. Odvratni ste, ajde zdravo, ajde. 59. Soko. A? Gdje si? Izo, čekaj, ovo sa golim leđu. Našo? Ja sam spreman. O, majko, pijele. O, majko, pijele, potoko. Aha. Ti, stani, polako. Ne, stani, nije, vratit će se ovdje. Slušaj me ovako. Ajde, vraćao sam kao, znači ovdje i nema šanse da počne na vrstu. Bravo. Hvala. Hoće mi ovaj veseli. Taj radi na bateriju, tako se podešava. Ili ide brže? Pa da, može da se pojača, znači... Okej, taj ću. I možda ovaj. Ovo je isti kako ovo. Da, taj isti. Odgledam se uvijek sviđa. Znači može da se napravi ovako nešto. Još crnija varijanta, super. Pakuj. Stavit ćemo da uzve kese. Može su kartica, tako? Može kartica. Ne više? Aha, to mi je moj ujak, tako nema problema. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli u svijet ljudstva. I samo za vas večeras da vam predstavim moj omiljeni instrument.
Jubitiki, da te sestra ljubi. Srećan ti rođendan, joj. I dame i gospodo! Šta je bilo, samo si kandidaš za predsjednika, a? Jer da kupiš možda pištolj. Ajde, duvaj. Tako je, bre! Ovo je moj poklon za tebe, ovo. To moja haljina. Srećan rođendan! Ovo. Više dok sam ti Bilovo kraj Nike. Kad kreneš da se kušiš, skaži ti na sike. Osim se na tebe, još i đačke klupe. Pre i posle sranjali, zalazi meni. Dajde! Šta piješ? Ti brzo evo, ajde! Modela bila si punija. Visoki tonovi dominantni u operi. Sretiraš si ga operi. Posle trčanja na snegu prijatanje supe. Smrdi meni raca, miriše meni dupe. Vrati se meni, vrati. Jovana, stani. Gdje ćeš? Nemam pojma, hoću da idem. A što, šta? Ne znam, ne volim sam u centru pažnje, baš mi je bilo nekako, samo hoću da idem. Okej, hoćeš da idemo svi skupa onda, a? Hoću. To ti je okej? Idemo. Ajde, samo mi da idemo, okej? Važi, samo mi. Srećan rođendan! Kako je biti stariji? Isto. Si okej? Sigurno? Okej. Normalni. Sjeba ploče moli i stalno me kumne. U klubu uvek tražim djavola, aha. Ja sam tabakala stoka najgora. I rekao sam to nisam bio ja. Da, to stvarno nisam bio ja. Aha, važi, ti si taj, daj ne laži. Stani, malo bilo je smešno. Ljubio sam ribu, a pored nje dečko. No, to nisam bio ja.